moj novi video i ljudi moji, dobrodošli posle dugog vremena u novu reakciju ljudi. Danas pravimo reakciju na Vojaža Tajne u ogledanju. Čuo sam pesma je prebrutalna, znači odmah sam htio da napravim reakciju na nju. Tako da ljudi moji, mi bez imalo događanja, mi prvi sa ovog videa, lajkujte ga, subscribe se na kanal i obavezno me zapratite na moj Instagram profil koji će vam izaći na sredinu ekrana, a mi bez imalo događanja idemo u tu reakciju. I danas ljudi moji u pesmi, tako da mi direktno se bacamo u tu reakciju. Vidio sam pesma je prebrutalna, znači jako je dobra, tako da ljudi moji, vi dole u komentari pišite kako vam se vama sviđa ova pesma. Daj noge, by the way, spot jako dobar, spot, kida spot. Ko je prvi put vidio ovu pesmu, vjerojatno odmah će da ste zaljubili pesmu, što bi se rekao. Ćao, kako si, šta radiš? Nismo čuli se odavno. I efekti su jako dobri, bukvalno tamo gdje je snimio ovaj spot, bukvalno gledaj kako izgleda tamo gdje je snimio ovaj spot, bukvalno me zanima baš gdje je ovo, pišite mi dole u komentare gdje je on snimio ovaj spot, baš me interesira. Bukvalno gledajte efekat, bukvalno ovdje ogledalo drugo, ovdje drugo, bukvalno preko. Kako je kod kuće, baš bi teo da se javiš. A sve mi je teže svaki put, jer od tebe daleko sam ja. Toliko bi teo da si tu. Prejaka pesma, bukvalno ja prvi put kad sam je čuo, odmah sam počeo da je pevam kao nenormalan. Srećno pred mojim vratima. Pa zna se, kad moj brat Vojaž napravi pesmu, to mora da kida. Sve mi je teže svaki put, jer od tebe daleko sam ja. Toliko bi teo da si tu, srećno pred mojim vratima. Bata jede palačinke, sad si i meni prelo palačinke kako ih on jede. Prejaka pesma, brate, prejaka pesma, bukvalno, za mene je ova pesma 10 od 10, vi pišite vaše komentare dole u komentare, bukvalno prejaka pesma, za mene je 10 od 10, znači. Ne mogu sa tobom, ali bez tebe ne umem, 11 ko da vreme stalo tu je. Čekat ću te uvek kad ti ide svojim putem, ostaje mi nada da te vidim kada umrem. Ja bi tebi dao ljubav, dao bi ti suze, dao bi ti nebo i što nemam da mi uzmeš. I da voliš drugog uvek čuvat ću ti burme, ne znam šta da kažem, neka bude kako bude. Ovaj vers drugi je prejak, iskreno drugi vers je prejak, bukvalno katastrofa, bukvalno jako je dobro. Bukvalno znam da sam prije hvalio ovu pesmu, ali bukvalno je predobra, šta ima da kažem, bukvalno prejaka pesma. Teže svaki put, jer od tebe daleko sam ja. Toliko bi teo da si tu, srećno pred mojim vratima. Sve mi je teže svaki put, jer od tebe daleko sam ja. Toliko bi teo da si tu, srećno pred mojim vratima. Sad ženski vokal da vidimo. Lepo sanjaj, na tebe mislim i kad nisam tu ja. Sam znala sve od starta, sve tvoje tajne u ogledalu. Zato ti spavaj i lepo sanjaj, na tebe mislim i kad nisam tu. Ti si znala sve od starta, sve moje tajne u ogledalu. Predobra pesma, realno predobra pesma. Bukvalno me tera bukvalno odmah da pevam, ali ne želim sada se blamiram.
I ljudi moji, to je bilo sve što se tiče od reakcije na ovu pesmu. Pesma je 10 od 10, jako mi se sviđa. Vi pišite vaše ocjene dole u komentarima, ljudi moji. Ako želite još reakcija na pesme, isto to napišite dole u komentarima, snimit ću još. Tako da, ljudi moji, mi se vidimo u sljedećoj epizodi. A do tada, lep pozdrav i čao!